Ja ne znam čega se ja više plašim, to što fucking ova igra iskoče mi stvari što Johnny vrišti. Niska kraljice. Jel si Anja Mentor? Šta mi to je? Džomla. Milane, ja sam tebe volao više od šunke, ali ovako više ne može. Ja se izvinjavam. Ovdje zajedno. A pa... Ajde broj. Jebem te ništa. To mi zdravi. To broj. To je, ili kak kati ga? Treba kad savi da. Kad savi da. Joj, ugasni me li. Znam ja, znaš što to je za prikažem. U, vićalo, vićalo. A što mi je pično, e. Kakav pas petom, brate! Kakav pas, kakav stan, vidi ga. Vidi ovo. Ču slučajno, vidi ga, vidi ga. Opa! E, levim okom sam te ispratio, brate. Ti oči sevaju. Ne bi ni jurio, ne bi ni jurio. To si samo mene lagao, jel? Kao, ej, ajde možda stignem. Ne, zato... Ti sedi sam u kanalu, ko... Sirotilja nekada, nemoj da počnem ponovo, pa ću se tresti od besa. Nemoj. Imam to, to još, bojiš do mene, imam to. E, neću, imam i ja, hvala ti na pitanju. To je jednom godišnje, onako kad skupimo pare, pa onda uzmemo. A what the fuck, Joe? Holy shit, bukvalno mi se sad ne ide ovo, iako znam da to nije tačno. Ajde bre, tu se uzem za godišnicu, šta se tripuješ? A, pičku materinu, sad mi se ni ne ide. Čekaj, šta si pitao? Šta jedeš? Polo. Ja baš... Ajde daj invite, Joe. Po invite 3.30, mislim, igramo turnir. Ah, nice. Ali ne jedem ja baš, mislim, ja kupim tortu, ali ne volim baš da je pojedem. Dobra, ajde dosta. Više volim da gledam, razumiješ, zato što sledeći put za godinu, da, nekako... Svi zajedno sladite rođan ničeg dana, a? Pa sledeći godinu, da, pa to, tako, otprilike stavim da zamrzim, nekako da hodim tako po parče, razumiješ, da gledam. Kaže, majko, ćemo da gledamo tortu sad u nedelju. Ajde, rekao, majko, da gledamo tortu sad u nedelju. Najloše mi je. Gledajmo na tik servere, brate. Oboje smo pukli, jer ja njega nisu. Ujebi ga. Dobar molotov. Pa dođi vamo, retard u glušu. Ti saki s molotovom. Nisam ja, nisam ja. Idemo. Uoba! Aaaa, kakav pas! Juuu! A ne, ne. Žabe što sam ja pametan i Milan dobro dodaje kad je... Nale, isto dobro igra. Da, kad ima njih. Kad je njih tri isto, to ne... Je, baš je nepošteno. Sve njih isto koji nas. Ajde, ajde. Pazi. Ajde! Uuuu, jau! E! Vidi, vidi ovo. Sam krenuo da radim teskovi i neki Red Dirt prijavi, izvini Zakić. Jeste, jeste. Okej, Džomla definitivno ne radi teskove. Stoja sam pored njega, kad je radio kantinu. Zakić je govno jedno. Kad ne... Instant stojim, svi stojimo i gledamo Džomlu kako radi i samo stoji i ništa. Čekaj, čekaj. Aaaa! Ispred tebe lopka. Nazad. Uhu! Je li to u nas? Doktor. Druže. Dupetom, mogu i dupetom. Guzam! Ovo sam snimio, opa! Nice. Boostu nazad, kako ide! What the fuck? Ja gledam, brate, ne! Eto... Čak dubijem ovog belog, dođe vam dubijem ovog, već se razlikuje dosta li, fuck.
What the fuck si rekao? Hvala ta. Znoj! Ti že on, ali... Ej! Ubijam VPN-a, ne mogu. O, Sheven, gore, zole, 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 gore, gore! Ajde, kaže Hubi, ja moram da ga častim. Iskoreno. Priznaj, neću foto za tebe. Šta se dešao? Bo, ej! Otišao si levo. Ja vas masno da vas pio. Ide gas, ide gas, ide gas! Ja ne malo pratiti to. Ja sjedi ovdje da ti pokažem. Yeah, picking up book. A dođi vamo, majmure. Ja mi knjige uzim. Ajde. Tu sjedi lip. Znači ovako, kad oni dođu tu. Dobro. Idemo vamo. Jeste? Ispod. I u gol. Gol, nice. Može. A šta ako... A tamo je naš, ovo je naš gol. Tu ne može. A šta ako oni ne dođu tako kako mi mislim? E, onda... Gledaj, ti si u odbrani, ti si golman. Aaa, pa što ti si rekao? Uuuu. Jesi to baklava taktike, ne? Da. Biti passing play, ja Milano. Tirke. Moša. Hrvat. Imali stanuješ. Bilo je malo u čepu ostalo ovoga hot sauce, onda kao sam išao ispuva mrvice ove korene s čepa, malo je u oko uletilo. Kad si dugo nos? Da. Najšle. Sasak. Oh fuck Milane. Udri debelo decu Marine. Kako? Ovi niste tukli debelo deca kad ste bili mali. Ne. Pa njih ne boli, njima se odbije. A? Pa zato, pa to je bila sve igra. Još malo ponekad plakali, kao nemojte više, rekao šta ti znaš kada je dosta. Da znaš kada je dosta nek toliko jeo. Ima gore levo pro... Gora levo pro, nas gora levo pro... E, brat... Ja dadoh gol, ni kriv ni dužan, gdje smo? Gledaj Steve'ak majkice! Je li bit? Bit to je... Jo bog... Nije pukica. Jel ovo ace sad, jel ovo ace? Nije. Nema ljudi za ace, ja pitan se računaš. A da, nema. Nije si niko ukra, nego nema ljudi. A pepe he. Colorized bilo je. Dobar, colorized. Ukrat. A dao si mi ubio pukicu, jebote. Ne, nego si ti ubila pukicu. What the fuck, brate, mili, s pukicom trčim od početka sve vrijeme, zašto bi ga ja ubila? Pa ne znam, opet brate. Opet na istu foru pokušaš na mene da skriviš, istu elektrikal nalja, znači bukvalno pukica ulazi, ulazi smut, ulazim ja i nisam smjela da... Dobar izgovor, ajde. Nije, dobro. Okej, okay, Nalja, mislim, ne znam da li vjeruješ meni ili njemu, ali... nekako mi sas pričaš. Pukica je rekao da je on već sas, tako da...
zašto bi ubila Pukicu, brate, Pukicu dobro čovjek. A tebi nije sas što ste natrali da kikuju Jokaru, koji je bio sa mnom sve vreme? Pa, zato što ste vas dvojica sa vas, zato što ste vas dvojica imposteri. Zato što smo mi bili zajedno, da, da. Pa vas dvojica imposteri, da. Mi smo bili zajedno, a razdvojim se s njim i odjednom on je ubio telo. Ne? Pa ne znam. Vas dvoje ste zajedno, on je solo. Koje dvoje? I on je odjedno imposter, a ja sam... Pa, ti i Polić. Ja... What, kako je Polić imposter? Opet ne svataš. Vi ste htjeli da kikujemo Jokaru. Joj, a vi ste zajedno, o, on je bio solo. Tako je on bio u stvari solo, a vas dvoje ste imposteri. Koje vas dvoje? Ja i Jokara? Ti i Polić. I da ste pa, samo probali da njega okrivite za smrt. Ti smutili. What the fuck, druže, Pukica je umro. Pukicu si sad ubio. Nego si ti. Okay. Zato što je imposter. Zato što govoriš da je Milan imposter, molim te. Ajde, naravno, molim te na te. What the fuck. Pukica, ja sam imposter i zato sam ja njega sad ubila.